Kako čoveku iz grada, neznalici o životu na selu, početi van grada i šta treba prvo naučiti? Koliko je u vašem slučaju trajalo prilagođavanje na selu? Pa vrlo brzo se nauči. Svako ko živi na selu može da ti pokaže kako se proizvodi hrana. Proizvodnja hrane kreće na proleće, odnosno na jesen se zemlja pripremi, izore se i onda kreće na proleće da se sade razne kulture, ima vreme kad se koja kultura sadi. To jednom kad prođeš, znaš za sva vremena, ništa komplikovano, vrlo, vrlo jednostavno. Treba neko da ti pokaže. Koliko mi je poznato, najbolji stručnjak za organsku poljoprivredu u Srbiji, dr. Zoran Ristanović iz sela Prijevor kod Čačka, on organizuje besplatan seminar za učenje poljoprivrede, organske poljoprivrede, znači obezbeđen smeštaj, hrana, dođe se kod njega, tamo se radi i uči. I to traje nekoliko meseci, počinje sad na proleće, tako da, eto, odlične opcije, imaš smeštaj, hranu i učiš, razumeš, od najboljeg stručnjaka u regionu. Opcija B, dođeš na selo i svaki seljak zna da ti pokaže, razumeš, ili samo gledaš šta on radi, dođeš kod njega. To je bitno kad čovjek negde ode, kad se negde preseli na selo, bitno je da ima nekog dobrog komšiju, da ima nekog čoveka od koga može da nešto nauči. Svaka baba, svaki čovjek na selu zna kako se to sadi i šta se radi, znači vrlo jednostavno. Samo koristiš stare sorte semena, ne koristiš ove drogirane koje oni uglavnom koriste. Imaš sajt staresortesemena.com, odatle nabaviš seme svih kultura i seješ, sadiš, radiš.